Gde je to? Ošte mi pokažete? Ovaj poslednji čovek, ajde da vam pokažem. Ajde. A svi su se tu potpisali? Svi smo se potpisali da dajemo zemljište, pa ja neću valjda krompir da sadim. Se to vodi, čije je ovo zemljište? To. To je lično naše zemljište. Ali ako ga asfaltiramo, mi se potpisujemo u korist opštine i opština da ga asfaltira. A šta vam se kažete da je ovo tu sve vaše? Pa njino je koliko njina kuća drži, moja tako kuća. Tako je, ovde ovo, to što hodamo. To, da, ali ako smo se potpisali da dajemo razumem, zemljište, da. Ajmo. Onda je opštinsko zemljište. I šta ću ja da radim sa 3 metra? Pa ti mora da prođeš, pa onaj zgradu prolazi. Pa šta, da vraćam čoveci? Pa ne mogu ja da vraćam. Niti mi a vi ste ostavili ovo za prolaz i napravili kuće malo nazad, odnosno vi, ovi jeste, koji su pravili jeste, kuće. Jeste, svi smo pravili kuće, tako, na divlju smo pravili kuće i tako. Te su kuće, imaju i dozvolu. Ja sam moju kuću legalizovala, ne tako. I nema šta da, tu je malo, 2,5 metra je, a na gore smo svi ostavili po 3 metra. Da. I tako. A vi ste ostavili to da bi mogli da izlazite jeste, na jednu i na drugu stranu? Jeste, imaju ljudi kola, mladinja, pa dođe taksi, pa dođe i mi smo imali kad smo bili... Ama ne daj Bože da se nekome nešto desi. Vatrogasno da se zapalimo, tako ne može da uđe hitna vatra. Pomoć. Hitna pomoć, ne može da dođu. I šta je sad ovde problem? Eto, to je sam problem, odavde do njih ne daje to mesto. I a ko ne daje? Ovo? Da. Tu, do kraja. Eto, da. A tu se malo suzilo. E pa zbog toga što je ova žena tu žila, naše gazdu koji nam je prodao zemljište i kaže, nije tu međa, ovde je međa. I bili su... Znači, sudovi. On ne daje ovu zemlju? Ne da. Ne. To, tu ispred? Celo, znači, od tu do tu celu tu dužinu koliko mu drži njegov plac. Ajde, šta da radiš? Kakvi smo znači, ljudi? To je problem. To je problem. Pa smo stavljali pločice, dečice idu u školu da si ne prljaju cipele. Ovaj čovek što radi, on u žutu kuću. A ko je stavljao te ploče? Vi ste stavljali? To je taj Milan, ova kuća bordo i žuta, stavljali su pločice da bi deca išla u školu da si ne prlju. A gde mu je ulaz njemu? S ove strane li sam? Ne, sad ne prolazio. A, tamo, a ovo je samo zatvorio? To je zatvorio, sad je... I znači vi ne možete znači, tude... Ja kada otidem u Marmil, u prodavicu, meni je sramota kad ja otidem u Opanci. Gumeni, znate šta su, gliste. E, ja otidem i sa sprljave noge da uđem u Marmel. To je sramota, a živim u srpskih vladara ulici. I živim u 21. veku. I živim u 21. veku. E, da si živi, zdrav što si došao. Sad mi je laknulo, pa a ga napravili, a ga ne napravili. To je, evo do tu je bilo. A šta mu je ovo? Ovo su uzeo. Eto, do te tuva znam da je bilo. A što ovaj ne prihvati malo tamo? E pa, taj je pa ušel, mnogo više je ušel, on i poviše je ušel, a te, do te tu treba da... Pa da, vidite, on je ušel, gde su ove kuće, a gledajte koliko je on napred. E pa te... Da, evo. E ima pola to je nepun metar. Pola metar ima. I evo do ovde, sve je, pogledajte sad ovo.